I pozdrav svima ljudi, Stefan je to ovde, dobrodošli da u novi klip. I danas kao što vidite po naslovu klipa radimo sasvim nešto drugačije, znači dosta je ljudi bilo zezanja, znači radio sam sve i svašta, ali sada je ljudi idemo što se kaže na next level, tako da u današnjem klipu ljudi prizivat ćemo Bloody Mary, tako da ljudi bit će stvarno strašno, tako da u 3.33 ćemo da je prizivamo, sada je negde oko pola četiri, ali pre početka pozdrav u klipu su dobili ovi ovde ljudi. Ako vi želite pozdrav, sve što je potrebno jeste da lajkujete ovaj klip, subate se na kanal i zapratite me na Instagramu @stefanjeta2006, tako da uradite sve te korake ako i vi želite pozdrav. I da ljudi, da ne zaboravim, specijalan pozdrav ima ovaj lik ovde, tako da i da ne zaboravim, obavezno subajte ovaj kanal ovde i ovaj kanal ovde, zato što oba kanala imaju sličan sadržaj kao ja, tako da podržite ih oba dvojicu. I sad ćemo vidjeti da prizivamo Bloody Mary, tako da bacite like, share i subscribe. Idemo ljudi do tih 6000 subscribera i da pokušamo 300 lajkova na ovom videu, tako da sad ćemo mi da prizivamo Bloody Mary. I ljudi, da bi prizvali Bloody Mary, znači potrebno je tri puta da se ugledamo i gledalo i da kažemo tri puta Bloody Mary neka se pojavi. E sad ljudi, ja nemam sveću, ali nema veze, donirajte mi pare da bi kupio sveću, jebi ga, YouTube ne daje pare, tako da sad ćemo da ugasimo svetlo i da kažemo tri puta Bloody Mary tamo u ogledalu, tako da idemo sada ljudi do ogledala. Znači ljudi, ovo je stvarno strašno, tako da sada je tačno 3.33, tako da ljudi, sad ćemo da kažemo tri puta Bloody Mary. Bloody Mary, neka se pojavi. Bloody Mary, neka se pojavi. Bloody Mary, neka se pojavi. Okej ljudi, znači rekli smo tri puta Bloody Mary, neka se pojavi, tako da sad ćemo ljudi da vidimo da će da se Bloody Mary pojavi, tako da stvarno je sada strašno, znači razvalite like, da idemo ljudi do 300 lajka na ovom videu, 6000 subscribera. Oh my god ljudi, dok ja pričam neko je lupio, znači ljudi, već je počelo, znači da se dešava sve i svašta, znači oh my god ljudi, znači ništa ljudi, znači kao što ste videli, stvarno je ovo strašno, znači neko mi lupa sada na vrata, tako da ovo je stvarno strašno, tako da sad ćemo mi da otvorimo ova vrata i vidjet ćemo da li se Bloody Mary pojavio, tako da sad ćemo vidimo da li se pojavio. I ljudi, znači, čuli ste neko je lupo na vrata, znači stvarno je ovo strašno, tako da sad ćemo da izađemo, da proverimo da li je ovde negde Bloody Mary, tako da vi ljudi ostavite like, tako da ovdje nema nikoga. Znači ljudi, Bloody Mary verovatno je u WC-u, tako da kao što znate, Bloody Mary kada se treba da se priziva u WC-u, ali ja sam je prizivao u mojoj sobi, ali nema veze, tako da ona bi trebala svakako da se pojavi, tako da sad ću ja ljudi da otvorim ova vrata i da ću da li ovde Bloody Mary. Ako je ovde, znači ja ću stvarno ljudi da se userem, tako da oh my god. Možda iza vrata. Znači možda iza vrata. Nema nikoga. Au, nema nikoga. Znači ljudi, ja sam očekivao Bloody Mary ako se je pojavila da će da bude u WC-u, ali kao što vidite ona nije ovde, tako da idemo ljudi sada u drugu sobu, tako da ako nije ovde, verovatno može da bude tamo, tako da ne dužim dugo, možemo sada da idemo u ovu drugu sobu. Oh my god! Bloody Mary! Au ljudi! Bloody Mary, Bloody Mary, alo, Bloody Mary, alo! Pojavilo se Bloody Mary! Ljudi, znači, jeste videli ovo? Lupa mi na vrata, ljudi, jeste videli ovo, znači, Bloody Mary pojavila se bukvalno, tako da ljudi, ovo je stvarno strašno, znači, nemojte nikada da prizivate Bloody Mary u 3.33, znači, kao što ste videli, ja nisam očekivao da će da se pojavi, mislio sam da je ovo sprdnja, da Bloody Mary uopšte neće da se pojavi, ali kao što vidite, ona se bukvalno pojavila, tako da vi ostavite like na ovom klipu, tako da bacite subscribe. I to je to ljudi, znači sad ćemo da idemo i da vidimo da će opet da se pojavi, da li je ovdje iza vrata. I ljudi, znači kao što ste vidjeli, Bloody Mary se bukvalno mi lupala na vrata, tako da sad ćemo da izađemo i vidjet ćemo da li je ovdje negdje, tako da sad je stvarno strašno, znači ponavljam, tako da sad ćemo da izađemo. Čuli ste da mi je bila lupala malo pre na vrata. Ok, znači ovdje je nema. Sad ćemo ljudi da idemo do kuhinje, znači bili smo u ovoj ovdje sobi, bili smo u WC-u, tako da sad idemo ka kuhinji. Vidjet ćemo da li je tamo, tako da oh my god!
Ne, ne prilaži mi, ne prilaži mi, oh my god. Ne prilaži mi. Oh my god, ljudi, znači, prilaži mi body Mary, oh my god. Uđemo, mora da uđemo. Au. Body Mary je bukvalno prilazila ka meni, tako da... Oh my god, je ovo, znači... Oh my god, ljudi, tako da... Ovo je stvarno strašno, znači, Bloody Mary se bukvalno pojavila. Znači, bila je iza vrata, pokušala da me uplaši, tako da... Sreće, pa sam i ja video i nije me napalo, tako da... Slušajte, ljudi, sad ovako, znači, ja ću sada da izađem. Znači, slušajte sad ovako, ljudi, sad ćemo da izađemo. Vidjet ćemo da li je Bloody Mary dalje ovde, tako da stvarno je ovo strašno, tako da sad ćemo izađemo, pogotovo što je sada 3.33, tako da vidjeli ste kako ona izgleda, tako da sad ćemo izađemo i ako ponovo naićemo na nju, mi ćemo da se obračunamo sa njom, znači gurnuću je, tako da, oh my god, idemo se. Ok, ljudi, znači ovdje je vima. Oh my god, oh my god. Kao što vidite, tu je Bloody Mary. Sad će ljudi da ih priđe i kuruće. Kako će nam biti? Beži od mene. Beži. Znači ljudi, kao što ste videli, gurno sam Bloody Mary. Ona je pala, tako da ljudi, ovdje ćemo da završimo video. Znači, kao što ste videli, ovdje je pala. Znači, ljudi, bit će nastavak. Tako da... I ostavite subscribe, evo ljudi, znači idemo do 6000 subscribera, 300 lajkova na ovom videu. Subscribeujte, braći, imate linkovi u opisu, subajte OnlyGolda, subajte Akišu, tako da obavezno se subajte na te kanale. I mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!